da su izuzetno jaki. Što mi nisu pokazali, ja? Ne, kažem, u odnosu na Francuze, što su dobili Francuze, pa evo sad nas. Jedna dobra utakmica, sve u svemu, ja sam zadovoljan kako smo igrali. Mislim da, nismo izdržali da igramo onako kako treba svih 40 minuta, a to je neka jako odbrana s jakom energijom malo smo u nekim trenucima i žurili, sigurno je to razlog poraza danas, ali ja sam zaista zadovoljan karakterom ekipe i kako smo izgledali danas i mislim da ćemo iz utakmice u utakmicu biti sve bolje bolje. Znate za onu priču iz Beograda, mislim, pretpostavljam ste vi čuli, svi su nešto razočarani, te ove ispali, te oni ispali, te Novak izgubi, evo sad ste i vi poraženi, možete da im obećate da će biti bolje? Pa, ja sam rekao da mi ne možemo obećati ništa, osim da ćemo se boriti kao što smo se borili danas. Više puta i svi ti sportisti koji su eto nažalost gubili i mi i koji i mnogo više puta su doneli sreće isto tom narodu koji je razočaran, tako da ne vidim razlog zašto bi oni preterano bili tužni, ali ja se nadam na pobedu. Cilj se ne menja, tako? Pa da, naš cilj je sad izađemo iz grupe, a imamo još tri utakmice do toga, tako da eto, idemo utakmicu po utakmicu, sledeći su Francuzi. Njima sigurno najbitnije utakmice na turniru. Sa tom utakmicom mogu odnosno sa tom utakmicom već ajde, možemo sad malo da kalkulišemo, oni su verovatno treći. Vrlo verovatno. Tako da sigurno njima najbitnije utakmice, ali vidjet ćemo, ima vremena se spremimo, se odmorimo i jedan jako neugodan protivnik. Hvala, ajde, sve najbolje. Hvala, hvala. Nedović. Teška utakmica, stvarno, Australija još jednom potvrdila poslali njihove pobjede na Francuskom da su jako nezgodna. Da, nije nikako iznenađenje što on igra na ovaj način. Mislim da nam nije falila čistoća, mislim da smo ušli muški u utakmicu. Samo eto ta rešenja u napadu, mislim da smo mogli mnogo pametnije da biramo. I naravno neki propusti odbrani na 7 razlike za nas, mislim da smo imali lepu priliku da se odvojimo, da privedemo utakmicu u kraju, međutim oni su se vratili. Na osnovu tog momentuma su preokrenuli, mislim da ova razlika na kraju nije merodavna. I ništa, okrećemo se Francusku, moramo zaboraviti utakmicu kao što smo zaboravili i pobedu protiv Venecuele. Težak poraz, sigurno da nam je svima krivo i žao, ali šta je tu je i Francuska može bude ključna za nas. Fizički jako zahtevna utakmica, onako dosta i grubih faulova i nesportskih i tehničkih grešaka, ali to malo smetalo, nije to ritam koji želite ili? Pa dobro, takav je kriterijum nametnut od početka, čvrsta košarka u nekim situacijama gde smo mi očekivali faulove, nisu svirani, međutim i na drugoj strani je dozvoljena takva igra i oni su se baš bolje snašli takvom uslovu. Francuzi dobro poznajete, gledali ste sa njima toliko pripremnih utakmica. Pa nema šta, zna se kvalitet Francuza, zna se njihovo iskustvo, oni su imali isto poraz za Australiju i sigurno da će nama biti još teže jer su oni željni da povrate to samo poznanje koje su izgubili. Drugo mesto više nije opcija. Da, pa mislim, sumnjam da se bilo ko od nas sad bavi tim kalkulacijama. Najbitnije nam je Francuska. Moramo da pogledamo video, da ispravimo ove greške koje su nam se dešavale večeras, da ih ne ponovimo, jer mislim da smo mi mnogo bolji od toga i mislim da, kao sam rekao, ova razlika nije realna. Hvala ti. Hvala. Radovice. Onako, dosta fizički zahtevan meč, težak protivnika, znate, naravno, poznate, na kraju niste izdržali. Dobro, oni tako igraju, da, ali eto, na kraju igrali smo prilično dobro i odgovorili 33-35 minuta na tu njihovu, ne mogu da kažem prljavušu, zato što je to stvarno muška košarka, baš muška onako košarka, ali dobro smo igrali u tog momenta, on je usledio taj pad koji su oni jako dobro znali da kazne i kaznili su naravno, tako da ova razlika na kraju možda nije realna, ali smo dopuštali te neke lake pojene, nešto na kraju prolazili su ovo ono,
da ne kažem i neke srećne koševe, ali nema šta, oni su dobra ekipa, tako da ovaj, moramo nešto da naučimo da ovog meča, to je kako da igramo još jače. Šta je nedostajalo ti poslednjih? Pa eto, mislim da samo koncentracija, mislim, zato što smo stvarno igrali dobro 35 minuta, tako da ne objašnjamo kako je pala koncentracija i ono, šta drugo da kažem, svima nam je krivo, ali ne smemo da imamo nikakve izgovore i idemo dalje. A to taj efekat olimpijskih igara u odnosu na, ne znam, Eurobasket ili tako nešto? Pa taj pad koncentracije? Olimpijskim igrama ranije, tako da stvarno nema pojma, ali ajde, daj Bože, bit ćemo na još nekim, pa ćemo da upoređujemo. Da, sledeća utakmica, kako ćete se oporaviti, kako će biti teško? Pa nema šta, naš tim radi sjajan posao što se tiče našeg oporavka, što fizičkog, kako i mentalnog, tako da ja mislim da ima dovoljno vremena, jedan i po dan je sasvim dovoljno, ne smijemo da kukamo, to je turnir, to su olimpijske igre, tako da šta sad, Francuze dobro znamo, igrali smo tri utakmice s njima u pripremnom periodu i ko zna koliko još u protekle 2-3 godine, tako da verujem da ćemo se dobro spremiti. Hvala. Hvala. Thank you.